I pozdrav ljudi, odmah da se izvinjem u početku, zato što nije bilo nekog bitnijeg uvoda, ali nema veze, mislim, bitnijeg uvoda u suštini, ono, pred game, pa ono, ulazak na mapu i tako to. Šat, zaboravi se da su upali snimanje. Ajde, uzet ću i tebe, ejte. Brm brm, aha. Ajde, idemo, te nem pamet gdje da idemo. Idemo do ovog gradića ovdje, da vidimo šta ima tu. Pa ćemo odatle da vidimo. Da idemo negdje drugdje. Ali za sada je ovdje bitno da idemo. Zajcev. Samo ova imena pogledaš, brati, i sve ti bude jasno. Bože, kako se ljudi zovu. Nemaju ni malo kreativnosti kao ja, The Biggie Boy. Šalim se, nemam nija kreativnosti, to mi je glupo, bukvalno ima light. Mada bolje i to, nego nešto drugo. Kako sva imena imaju, pff. To je onda strašno. Okej, ajde pokušat ćemo da uđemo u ovu zgradu ovdje, to je s ovu kuću. A nek bude zgrada, bolimo od vas, brate. Nije baš kuće. Iskreno ne čujem ništa. Tako da, ajmo ulazimo. Ipak čujem. Opa! Why the fuck you lying? Painkiller, okej. Opa, sad mi još, sad neko meni izgleda juri. To mi je automat. Neki. Dva ista oružja. Uzet ćemo pumparu. Iako mislim da baš pumpara nešto i neće mnogo pomoći. Ali uzet ćemo, ajde. Samo vas gledam, gdje ste? Ne mogu da ih nađem. Tako da, bežemo ipak. Nisam mogu da pronađem nijednu automatsku pušku. Mislim automatsku, i ovo što imam je automatsko, ali municija je za pištolj. Znači, ono, lupam 9 mm. To sam rekao, lupam. Tako da, ne mora znači. Ali... našli smo ovaj sačmu koja je dobra, tako da ćemo da vidimo. Ovdje bi trebalo da bude iza ovog brdačceta, bi trebalo da bude... da bude jedan kamp, tako da ćemo da vidimo. Evo ga.
Čekaj, ako nađemo, svaka mi čast. Moramo oružje da nađemo. Vidi, opet. Municija za rafal. Jako meni rafalče ne treba. Može. Nije baš automatsko, ali može. Pronađem, još bolje. Tako da, super. Idemo na brzinu da stavimo sve što smo uzeli za ovo. Grip. Uzeti ovo i... evo ga neko. Pao, čovek. Baš mi ga je žao. Kako je pucao s ove strane, izgleda je neko tu pretrčavao, tako da... da ćemo da vidimo. Čujem ovde nekog. Duhje. Ovo je bilo baš. Malo se zajebamo s njim. Ragnate može. To mi ostalo ne treba. 35 ovih imam. Dobro što se čuje, brate, bukvalno sve. Tako da, to je sve super. 500 municije. To je isto dobro. Dok kad centrum, moramo se popnemo gore. 31 igrač trenutno. Čudo da bi nije video kako pretrčam. Mogu da me vidi. Ali nije. To je zanimljivo. Može, nosim pumparu, kao da će mi pumpara nešto pomoći, a zapravo sve mislim da neće. Šest. Mislim da mi ovo neće pomoći na pumpari nikako, da. Tako da ćemo staviti ipak AR. Najsjedan igrača je trenutno ostalo. Kad smo na malo mesto ovoliko igrača... biće zajebano. Ajde, ja ću se prvo ovde malo uštekati. Samo da idemo u magaz, dobro. Neka ostane sve ovako. Tako i jeste. Ali sam stavio budljikovu žicu, ko zna, možda će neko da mi dođe s te strane.
Pa ja za svaki slučaj se obezbedim. Čujem pucnjevu. Ovde. Nije, brate, tu. Kao unutrašnjosti. Pucnja. Oho. Ne vidim nikog, tako da možemo da uđemo. Ne treba... Meni treba... Znate šta bi trebao? Municija za sačmu. Ja nemam municiju za sačmu uopšte. To znam da nisam uzimao uopšte. Evo, sad će mi već počne. Ovdje da mi dolazi. 300, to mi ne treba. I, pa ću ovdje negde. Dok ne dođe bukvalno ovo do mene. Fuck! Imao sam veliki ovi, brate. Ne mogu da verujem da ne mogu da upotrebim ove glupe medikitove velike. Ok, 20. Strašno. A dobro, i to je za ljudi. Ajde. To je bilo to od mene. Hvala vam što ste gledali. Vi se vidimo u narednoj epizodi. Troje sam ih ubio. To je dobro. Mi se vidimo. Pozdrav. Ćao!